čaš. Ja sjećam, djeca su nas napravila istog dana, ti si odmah neka motku izao. Da, a šta je sa tobom? Ti stojiš na istom mjestu. Zašto si se tako zakristalio i zapahuljio? Nešto mi nedostaje, ali ja ne znam šta. Zar si nešto izgubio? Nisam. Čekaj, čekaj, pa ti nemaš metlu, ona ti fali. Hvala ti, Grudiću, ali ja ne trebam metlu. Znam, znam, tebi treba novi lonac. Žao mi je, ali ni lonac mi nije potreban. Joj, grudice, loptice, kuglice, okruglice, pa ti si možda bolestan. Idem po doktora Vjetromraza, on će ti dati aspirin, pencilin ili neki drugi cicilin. Dobar dan! Dobar dan! Ja sam doktor Vjetromraz, pogledat ću da li si bolestan. Jao, ti si hladan kao led, još i hladniji, to je za Snješka super! Ne, ti nisi bolestan, samo si tužan. Nešto mi nedostaje. Pogledaj me, Dejko, oko tebe su snježne staze. Pođi jednom i naći ćeš ono što ti nedostaje. Uzdravo! Uzdravo i vama. Evo, odmah krećem na put. Hej, Snješko, stao si na moje mjesto. Tu ja stojim. Samo sam se malo prošetao. Nisam znao da je ovo tvoje mjesto. Evo već odlazim. Brace, šalio sam se. Zar ti nisi odavde? Nisam. Proklizao sa nekog visokog brijega? Ne, nisam. Ne volim da se kližim. Čudno. Snješko si, a ne voliš da se kližiš. Bojim se da ne padne. Tako, dođi bliže. Ja sam veći. Evo ti ruka. Hoćeš li? Hoću, ja sam Odejko. Ja sam Snježak, hajde sa mnom i ne boj se. Evo već juri, više se ne bojim. Onda idemo na zaleđeno jezero, tu dolaze svi Snješkovići. Ja ću paziti da mi se u guži ne izbriš. Ja ću tebe paziti. Kako je lijepo imati prijatelja, onda više nisi sam i možeš biti sretan.